Ćao, danas otvaramo 5 pakovanja sličica. Prvo, drugo, treće, četvrto i peto. Hajmo da krenemo. Evo šta je u prvoj kesici. Messi! Dobili smo Messija u trojki sa Griezmannom. Ovo je u prvom pakovanju. Sad će da vidimo što je u... Nadamo se nešto malo bolje. Ajaxovi igrači, duplikat i neki glupi duplikati. Što je u trećem pakovanju? Ajde. Phil Foden i 3 igrača iz... Imamo još 2 pakovanja. Ako ne dobijem ništa... Borjan! Ajde sada, Borjan! Dobili smo Milana Borjana. Ajde, Borjan. I zadnje pakovanje, nadamo se i najbolje. Sve su obične. Kasir, Paul Pogba, Lukaku. U pakovanju ništa nije ovo je možda i najbolje pakovanje, šalim se. Borjanovo pakovanje. Pogba i Lukaku i Ter Stegen. Ovo je bilo to za ovo otvaranje. Vidimo se. Ćao!